Evo, zna se kam se ide. Patrik, to je bilo potrebno. Ovo, jedan pod je Patrik opasan. To je bilo nepotrebno. Adam se gleda da bi prvi Patrik umro. Nije da bi krivio internet zato jer mu šteka ili da mu je ping veliki. jedan tim. Nema! Samo jako! Držite se! Evo, ko je umro prvi? Ko je umro? Ko pička, ko... Da, osmorit će se da. Ko pička. Mrš dalje! Evo ti sad na! E, može ovako, a? Pričekaj, Patrik, sekundu. Samo da napišem tvojoj stari da si jako loš. Nema ništa tu. Ne kradi! Ne vrem. Treba po kamionu. Ima kao kakav pump. Evo, u ovoj kući ti je. Evo, u ovoj kući ti je. Ja ti imam. Imam, Patrik, za tebe veliki šild ako hoćeš. Evo, imam bandaže i to sam našao. Ti, Patrik, dođi. Ok, neko mi mazno slurp. Nice, ok. Džus vodku. Ja sam krenem, vidim nema slurpa. Nemo, daj mi to se krenu, se refaliram. Daj, vrat, to se krenu. Pa vratu, Pa kaže Patrik, moj mali je opasan. Aua. Dam ti kurac u šupčić mali. Recimo, di je tovare jedan? Otkad je on Srbin? Na zrču. Samo g... Na zrču partija. Napija se s koktelima. Čekaj sekundicu. Veliki shield može. Kaj si ti rekao, jel hoću šta? Evo ti. Možeš ti ovaj skan, jel? Ja ću uzeti ovo. Aj, možem. Vidi ovog, stav mi je na glavu. Znaš šta, evo tebi ovo. Josip. Evo ti ovo. Hvala. Pazi da ti ne uzme ovaj GG pička ovo. Ovo dragocijeno oružje. Hahahaha.
Patrik se odvojio. Patrik je ljud sam na sebe. Ne. Meni je ovo zadnji meč pa idem. Ne! I'm so sorry. Žuril sam. E ti treba tebi, Patrik, nešto oko jemka ili nešto? Može, imam plavo nešto. Šta je to? To je heavy assault ili može? Koliko poklona, ima tu plavi pump koče. Imam. Dva česta, šta to volim? Plavi snajper. Če meni plavi, ljubičasti, ko će nek dođe, to onaj jaki, onaj ima. Kod te jednom puca, gotovo je, nema taj više. Evo, to je kod mene. Ko prvi njegovo. Ču ga je. Evo Patrik! Brzo Patrik! Ajde Patrik, gladan si, uzmi sve to. Šta se čes. Nemam rakete. Kaj da uzem snajpe onda za jospam. Može. Jel ti treba snajp? A imam hunt. Ne treba. A GG, jel tebi treba? Koje metke? Čekaj, uzet ću ih. Aj bok, GG. Zapravo Patrik. Glavi gore. Evo slurp tu neko ako hoće. Meni bi sjeo. Da, imali smo krugu. Imate rakete? Nemam ti nijedne. Zona nas je skoro pogubila. Evo big shield. Meni sam juice vodku ili veliki shield, samo da se nahilam. Alo, GG! Kome ti? Pa nađi gljive pa će da jede. Dađi. Vidiš na vrhu ove tu, na vrhu ove kuće. Dobro. Hvala ti. Ništa. Kaj si rekao na ovoj kući, a? Da, na vrhu. Mislim, ne doslovno na vrhu, nego... Aha, nutra u ovoj. Okej. Ne, ode mi pa ovo. Hvala. Idemo ton. Idemo. Uskoro ću dobiti ples za... plava MK kome treba. Not hunks. A ne trebam sada, ali mogu držati ako nemaš mjesta. Ne smiješ gledat.
A, pa čujem, prijatelji su nam tu. Di? A to je negdje na 120, prema trupu. Al nisu daleko. Nemamo rakete. Gucci, Gucci, man. Ja se pitam zašto ih čujem kad su ti ukljubi su. Halo. Mhm. Dobro, okej. Okay. Ajde, čujemo se, bok. Bok. Pobjede. Di? Huh. I don't think so. Sorry. Nemoj piti još jedan. Čekaj Josip, evo tebi ovo. E, hvala. Toma. Ili čak, a dobro, jebi ga. Ovo je kao neko trep postavio. Tamo ih čujem na 330. Od Loot Lake. Tamo se na onom brdu, na east. Tamo ono ogromno brdu. Evo tu, evo ulaze u tilter iz Loot Lake-a. A da. Idu kod crvene. Aha, vidim ih. Ne znam gdje ste vi. Evo, Mitkec ide ti desno, jedan. Dobro. Nije valjano zgrada. Ajmo kod njih, kod ovih. Aha, kod njih, hajde. Jaaa! Evo ga, leti. Završim, sigurno. Idem, idem. Di ispod mene, aha. Aha. I avion, i laser, i... Dađe još malo dao. Tu je kod... kod crvene, kod puta. Digni pat. Znači 285, ali... Ako ima, nemaš bandaže, evo. E, tu ti je medkit, ej, tu ti je medkit, dođe. Rekla mi je iza, treba putati Mirko, leđa. Dobro, pusti, čekaj. Di je on? Ima ti bandaže, evo ti bandaže. Imam ovo riječi. Ej, low je, jako je low. Ovaj vam je jako. Ima 30 kp-a, evo. No, gotovo je. No, mora malo.
Ja mogu raketu ubaciti. Ima ko rakete? Ja nemam nijedno. Super. Ajmo u krug. Je treba kome za skar metaka? Ne. Ja imam 90 možda. Evo ti. Ajmo u krug. Ubili smo one crvene mačke. Idemo ljudi! Da nešto ne govori da sam na onom brdu tamo. Da, tamo sam na vrhu. Jeb. Možda ih nismo trebali pucati. Ajmo dole, dole. A da. Oni su u centru. Ne mora pješ, ona biti u centru. Ja, znači toliko blizu svaki. Ej, koji kura? Ako ga ovo nije pogodilo. Ja, bok, ja sam mogli pijet, ali pa nas moji, mi smo isto četvrti. Bra. Da razbijem ja ovo drvo, ne vidim ništa. Ne, ovo se ne događa. Znači, u životu nisam bliže, gađa. Nemam campfire, imam ti jednu bandažu. Imam jumped samo. Moj bože. A no kan. Ajde. Bravo, dečki.